svih ljudi, razumeš, što si, možda si rekao ih par dana nešto i kenjala i ko zna šta rekla. Danas sam dosta prijela. Kad nema nikog, najljepše je. Ma ja vam da pojem uče nebe. Pa da. Znam ja samo dupe te da ugodim. Znaš, ti si hedonista teški. Treba sam ustat ranije, jebi ga. Treba ustat ranije. Da. Ko rado rani, dvije sese granice, rado da to živo. E, kažem kako si plakala juče i dana, i ona kaže, mislim da je plakala zato što ju je krivo što je tako napravila o sebi sliku kao da je, eto, tako je neka. Nije rekla ništa loše, nego kao u fazonu, što si sve to se izdešavalo, razumiješ? Posle toliko mjeseci ja kažem, neko, ja ne smatram da je zbog toga, nego zato što je krivo, što je pokvarila odnos sa tobom. I ovaj, njena pa što onda kaže, nije na žurci, kao njemu je prilazila, kaže, ona ne mogu onako brzo pijela negdje kad se kamere okrenule, ne znam gdje ste to bile. Ja me poljubio, kažem, pa što nisi ti nju? Pa ja, kažem, nisam tela, budu te sam iskoristila pijenju. Pa rekao, i to što kažeš. I on, i ja kažem, pa si je pitala sutra znači što te nije poljubila. Pa nisam. Pa rekao, trebala si, tada je pitaš. Rekao, šta sam još rekla? U principu je rekla, ne mogu sad da se sjetim svega, sa njima sam. Ima kao, eto, još koliko, ona će kaže da ostane do kraja, kao ima to vreme da pokaže da je stalo, ako hoće. Da se potrudi malo oko mene, kaže, ja sam bila tako je kao se zadovoljavala tim što će da vas pozove da jedete i što će da progovore dvije, tri reči sa njom u toku dana. Nije kao pokazali na jedan način, kao ja kad sam bila kriva posljednji put, ja sam se toliko cimala i trudila svakim gestom kada je pokažem da mi je stalo do toga da ne bude ljuta na mene. A ona kaže ničim. Ja reku, pa tela da ti priča da je čekala klipove jer se nije sećala. Pa znam, ali ti to pričaš od toga i toga. Reku, ja pričam sa onako kako ona kaže jer hoću da verujem da je to istina. I ništa drugo. Sale Podorović u zvani. Kirbi žurka, tike. Ništa nije rekla, nešto loše. Ovo sam joj rekao da ja mislim da sad stvarno ne treba da pričate. Odmah sad, to je sad. Kad pogledaš, Alex, ono što ona priča, to je i jeste realno. A ja bi isto da govoriš, ko da je videla. Jeste realno, čekaj bre. Ti si pijana imala potrebu da legneš u krevet pored Anđela, da nešto mu objašnjavaš, da mu nešto pričaš, a mene nisi imala potrebu da dođeš da kažeš jeli bre ti šta se tripuješ bre. Razumeš? Ili bilo šta? Zato što ona se non stop tripuje. Iz tog razloga, zato što je ona tako. Neću da okrećem priču na nju, ali prosto pričam onako kako smatram da je. Opravdaj se za čuvat, opravdaj se za Dina, opravdaj se za cara, opravdaj se za Mencura. Znaš, nije to, ali da je to jedna situacija, pa kao, znaš, ako to je bila situacija gdje... Da nema veze s mozgu, slažem se, koji car, koji Dino, koji pičke materne, to znam. Ali kaže, za Mencura, ja sam rekao, i tu se isto slažem. Vrlo dobro i jasno je on nama x puta rekao što misli, pogotovo u onoj svađi. Da, ali bila je priča kao da, znaš. Ali dobro, ako je bila priča, čemu potrebu da igraš ti s njim salsu? Nego, ajde, napila se stoka, pa eto. Ma nije to, milice, Bože, milice. Nije to ona ljubavna na njega, zato što ona misli da se on meni javio kad izađemo. Da. Druga stvar, istizala su ti ta pitanja isto. Znaš da vas kako god da neki indirektan, direktan način nešto kao povezuju. Kako je vruće, Mićo. Pa sad će pismo šta ulazi. Kada je moja vina došla do savršenstva? Moda će želudac da opradiš. Šta kažeš? Moda će želudac da opradiš. Što? Da smanjim, jel?
Pa šta da vršaviš više, gde ćeš? Nećeš, kako me prešneš odas, bolje sunce ti.